dobrodošli u jedan novi video. Video jako uzbuljivog karaktera, zato odmah pritisnite like i sub i pretplatite se na ovaj kanal zato što mi to znači kao autoru i kreatoru da nastavim da pravim ovako jako uzbuljive videe. Šalim se. U ovom videu ja slikam devojku koja je izranja iz vode. Tehnika je akvarel, ali samo sa crnom bojom. Ja inače ne koristim crnu zato što ona ume da zagadi rad i da sve boje budu bljak, ali u ovom delu kada ja koristim samo crnu i belu, crna je savršena i možete koristiti je za studije koji su mrtve prirode samo crno-bele. Crno-bela je jako zanimljiva zato što vi samo kada uzmete i blažite četkicu sa vodom dobijate taj divan efekat. Prosto možete da napravite volumen i može to da izgleda prelepo na vašem radu. Sad, ja slikam na 300 gramskom akvarel papiru, što mi omogućava da pišem, brišem, mrljam i 300 gramski zaista super. Ja se zahvaljujem još jednom svojoj drugarici koja mi je poklonila 300 gramski za rođendan, Bojani. I zaista mi je otvorila oči prema akvarel papiru i ranije kad sam radila video o akvarel tehnici i kad sam rekla nema veze, uzmite bilo kakav papir, 100 gramski, verujte, 300 gramski je promjena vašeg života, kao i mog. Znači, u 300 gramski možete samo nabaviti naručiti preko online, preko slikar radnji sa slikarskom opremom. Sad, dimenzije su jako male, ovo je možda 20 puta 25 ili 15 puta. Jako mali papir, nisam baš merila. Ali uglavnom mi radimo u valerima. Valer tehnika kad idete od tamnijeg ka svetlijeg pravite tako volumen, gledate da za svetlije delove razložite više sa vodom, da za tamnije delove dodate više boje. Koristite naravno obavezno ili toalet papir ili maramicu za sakupljanje viška boje i ukoliko uradite neki deo mnogo taman, samo ga prebojite sa četkicom, pokupite taj višak vode i možete skoro da ga izbrišete, skoro. Mada akvarel ne dopušta da mnogo prepravljate i korigujete rad, tako da moj savjet je da prvo nacrtate na papiru jednom i onda precrtate taj crtež na papir ili da uzmete fotografiju koja vam se sviđa i precrtate tu fotografiju. Ja sam ovu fotografiju našla u domaćem časopisu koji ne preporučujem za čitanje, ali je super za reference, tako da sama fotografija je bila crno-bela, što mi dopušta da ja tu ne izmišljam krive drine i dodam neke boje, nego da se prepustim stvarima. U ovom videu mi pričamo o jednoj dramatičnoj temi koja je mene pokrenula na razmišljanje i na inspiraciju i na revolt i na bes i na setu i tugu i sve živo. Uglavnom, ja radim devojku koja izvire iz vode jer je to moja inspiracija za Užičku plažu i za Užičku reku Đetinju. Ja sam pokušala da uradim jedan akvarel, zato što ja sam znala temu. Međutim, počela sam da slikam pejzaž Đetinja, jer sam bila toliko tužna da mi ništa nije išlo, zato što vi kad slikate nešto što vas asocira na veliku tugu, a nije baš onako da izbacite tugu iz sebe, nego prosto se vraćate non stop, ne ide vam to kod rada. I onda sam rešila da crtam jedan simbol za ovu moju priču, a simbol je devojka crno-bela koja izvire iz vode, a priča je o reci Đetinji. Đetinja, kao što sam još jednom rekla, je reka koja protiče kroz Užice, oni su napravili branu i naši preci su napravili divno kupalište. Ja sam na tom kupalištu provela cijelo svoje detinjstvo, naučila sam da plivam, prvo plivate u malom bazenčiću, pa pređite na rijeku, pa kad preplivate reku, onda ste postali veliki čovjek. Ja sam preplivavala reku sa mamom, prvo držite kao neki balon uza sebe ili prvo plivate sa mišićima, pa sa gumom, pa sa loptom i onda pustite loptu i naučili ste da plivate. Reka je jako hladna, ali kao što Rusi kažu, hladna voda nije loša za zdravlje. I kao što se Rusi kupaju u hladnoj vodi, tako sam se ja od malena kupala u hladnoj vodi i hladna voda jako prija kad su ovakve vrućine kao sad. I ona vam totalno ohladi tijelo, tako da više vremena možete provediti na suncu. Također na toj rijeci sam provela svoje tinejdžerske dane. Vi odete, kupate se i onda iz vode izroni vaša simpatija i vama je cijel dan lep.
i prosto tu su se igrale karte, ljudi su se kupali, organizovale su se utakmice vaterpola, preplivavala se reka i zaista to je jedno prelepo iskustvo kada izađete u grad, uveče se okupate, noć za okupanje i vratite se mokri kući. Uz grdnju, naravno, roditelja. Ali zaista pružala je neke čari, te prelepe reke, u stvari tog dijela reke gdje je zaustavljena brana i gdje imate i pogled i gdje vas hladi leti, gdje uživate i družite se. I znalo se da je na svakom mjestu različita ekipa ljudi. Znalo se gdje su dizelaši, znalo se da su rokeri, znalo se da su tračare, svako imao nekako svoju poziciju i svi su opet bili zajedno. Iako zbog svih tih razlika opet su zajedno bili na Đetinji. Postojale su i postoje i dan danas skakaonice, ali zašto ja pričam u tužnu i setnu priču? Zato što ja ovih dana imam želju da se kupam na toj reci, ali nemam odobrenje mojeg okruženja. Znači, nije kao da mi ne daju, nego daju blagu sugestiju kao ako se budeš kupala dobit ćeš neko kožno obolenje. Zato što je reka zagađena. Šta se dešava? U proteklih 10-20 godina, ne znam više nikoliko, izgrađeno je divlje naselje. To divlje naselje, kao što sva divlja naselja, divna, porča ovča, nemaju kanalizaciju. I pošto nemate kanalizaciju, gdje će reka, gdje će otpadne vode, nego u reku. I to u reku pre same brane. Što znači da se leti, sva kanalizacija skupi na jednom mjestu i moja divna Đetinja postaje fekalna jama. Fekalna jama, ja bi se kupala u fekalnjama. Ja sam dovoljno luda i dovoljno avanturističkog duha, ali moja okolina me upozorila, prosto imam osjetljivu kožu i da bi mi se pojavila kraste na koži. I da to ne radim, bar ne neko vreme. Ali za to vreme ja ću da kukam i da budem tužna i setna, jer je leto i lepo je vreme i meni se kupa, ja bih da se okladim pored reke, ali ne mogu. Što je najveći paradoks. Znači, tu se skupljaju fekalije, trači da postoji neka fabrika, pa koja ispušta otrovne hemije, sve se to skuplja. Oni su napunili branu iz estetskih razloga i šta se dešava? Deca iz škola, kada završe, idu tajno i kupaju se u fekalijama. Njihovi roditelji to ne znaju. I ja sam šokirana, ja sam u neverici kako grad je neodgovoran, kako ljude briga, kako svi krive politiku, kao politika je bitna. Politika je samo magla za ljudsku neodgovornost. I to ne je odgovornost sad, nego odgovornost narednih proteklih 20 godina, jer je bilo potrebno da se izgradi to naselje. Tako da sam ja onako isto vrijeme besna, mene bes pokreće da radi, isto vrijeme sam setna, inspirisana da slikam i zato i slikam devojku koja izlazi i vodi u crno-belo nekako. Želim da izbacim svoje bes kroz rad i ovako čavrljajući i trabunjajući. Hvala što ste došli do ovog dela. Što vas interesuje moja priča. Uglavnom, jako je tužno. Ja sam se kupala čak pre 3 godine, ne znajući, verovatno mi imunni sistem bio dobar, pa mi ništa nije bilo. Ali stvarno kada idete se kupate na tu reku, imate rizik na svoju sopstvenu odgovornost. Dobila sam kao informacije su ljudi želeli da tuže grada, su se pojavile kraste na koži, da prosto ta neka fabrika ispušta neku žutu tečnost, ko zna šta. Ja nisam skoro vreme vidjela ni patke, one su jedna izgleda i one pocrkale. I tako, prosto mi je kao gadno. Sad, druga strana priče, ljudi pričaju kao, ma ništa ne fali, to su samo tračevi da bi svi ljudi išli na bazen i ostavili pare na bazenu. I ja sam u totalnoj konfuziji, na lokalnim vestima obaveštavaju da je zagađeno 4. stepena. Ja se naravno pitam šta je 4. stepen, uzmem lepo izgooglam. Nema ništa na Google, apsolutno ništa, nema vesti. Kao krenuo se gradi neki kolektor za tu kanalizaciju, pa je to stalo, pa su se pare potrošile, na ko zna šta. I ne postoje vesti šta je 4. stepen zagađenosti, ali postoji moj najbolji drug ChatGPT. Ja pitam šta je zagađenost 4. stepen, ChatGPT mi odgovara zagađenost je tolike vode da je nepreporučljiva i za industrijsku upotrebu. I onda vama u glavi slika dece koje se kupaju, ljudi koji skaču u tu vodu, bez, ne znam, prelepe same Đetinje i prelepog okruženja da vi imate stari grad, most, imate fekaliju u centru grada.
i vi ste u šoku. Vi ste apsolutno u šoku. Što je veći paradoks, pri kraju leta se to organizuju skokovi u Đetinju, gde ljudi skaču u fekalije. I to organizuje grad. I svi smo ponosni na skokove sa starog mosta u fekalije. Ja prosto, znači ja ne mogu da se nadivim ljudskom gluposti i verovatno zbog svog divljenja ljudske glupostima, ja moram da izjasnim se i ovako u ovom videu gdje ja crtam da iskalim svoj i da brbljam iz svog nezadovoljstva, jer kao pojedinac ja ne znam šta uraditi. Apsolutno ne znam šta uraditi. Ne može da se krivi ni vlast. Ne može da se krivi ni država, jer svi su krivi, svi su odgovorni. Bez razlike koje vlasti. Ja sam apolitična, ja ne volim da pratim politiku, mislim za politiku treba energija, svi su mi političari ljigavi, i ovi koji su sad i oni koji će doći i ovi prethodni, mislim da politika nema veze sa time što mi uništavamo sve živo i što nam ništa nije ni sveto, ni drago. Tu Đetinju su nam ostavili preci. Neki ljudi su prosto planirali, radili, kopali, pravili da naprave dragulj grada i da vi imate redak grad koji ima kupalište u samom centru. To ne postoji nigde. Ja to nigde nisam vidjela. I onda pojave se neke razmažene generacije koja, ajde da pravimo kuće, što bi mi sad uvodili tu kanalizaciju, nama je jeftinije da te fekalije bacimo odmah ispred kuće i da potrujemo svu mladež ovog grada. I to je to. Mislim, tako se uništavaju i okolne reke i okolne jezera, ni Užice jedino, ali prosto ja znam da postoji rešenje. Rešenje je da se izgradi taj kolektor kanalizacije na kraju, da se to završi i da kanalizacija više ne ide u reku i da se kazne ljudi ako se slučajno izlije. Kazne su zakon. Vi naplatite nekome, kaznite ga i on više to neće da radi. Ali ja sad samo mogu da trabunjam i pričam, jer ja se nikad neću uključiti u nikakvu politiku, niti u nikakvo... Mogu da se uključim neki nepolitični angažman i da pokušam da nešto ja doprinesem, a kao šta ja mogu tu da doprinesem za slikar koji prblja online. I zaista je samo nepoštovanje te plaže, nepoštovanje predaka, svih ljudi koji su to gradili i stvarali, i samim tim kad vi ne poštujete pretke, vi ste samo sebi nabili lošu karmu. Ali dobro. To je priča. Ja sam, završila sa svojom jadikovkom i sada ću još malo da pričam o radu. Neki delovi ovog rada ja nisam zadovoljna. Nisam zadovoljna sa nekako vrat mi je čudan i sve to, ali bitno je kad radite da taj rad završite i da kažete dobro, sad je super, može da bude gore. Ne može da bude bolje, iako mislim da može da bude bolje, i ostavite ga. To sam ja uradila svojim radom. Ja sam slikala negde nekih 20 minuta, 15 možda, sa pauzama. Znači nisam baš merila. Snimak je otprilike 17 minuta, ali ja sam tu negde pravila pauze, nešto sam malo radila i van snimka. Što znači, ajde da zaokružimo da sam ovaj rad radila 30 minuta. Opet to za kvalitetan akvarel nije dovoljno. Ja tvrdim što više radite da vam treba možda više vremena. Ali, eto, prosto imala sam nalet inspiracije, a inspiracija se mora ispoštovati, zato što je inspiracija bukvalno trenutak. I ako ne zabeležite taj trenutak i te misli, odoše, zaboravit ćete i nećete biti društveno korisni. Apsolutno. Tako da, moja inspiracija je taj moj pokretački bes i ja sam uradila ovu devojku koja izvire iz vode i postavila ovu tužnu priču. Ja molim sve ljudi, ako ste došli do ovog dela, ostavite komentar, vaše mišljenje i rešenje. I hvala vam što ste ispratili ovaj video. Vi ste najdivnija publika.